Pozdrav ljudi, Nikola ovdje. Danas ćemo igrati Skyblock na serveru. Sa mnom je Aleksa. Pozdrav ljudi. Mi smo počeli, napravili smo novo ostrvo, ali vidite šta smo uzeli. Neke potrebne stvari. Nije baš fair, ali dobro. Šta se radi? U ovoj epizodi ćemo proširavati ostrvo i praviti kućicu. I baštu, nadamo se. Nadamo se ako evo ti pijuk ili kramp i kopaj malo, pošto ja sam već nakopao kamenja. Nikola je, zapali se. Nikola je kopao dok ja nisam bio tu. Samo mora da jedem ja nešto, znači ću umrem. Ova vatra me zeznu. Brate, 2 puta za redom dobijam ono trulo meso da nemam, da nema ono, Šta? Da nema glad. Brate, bože kakva krava. Nešto brate, ja ću se opet zapalim, znači ja sam lud. Meni ne baguje, ovo je više bug servera, kako ja postavim tako napadne, ali dobro, šta da se radi. Ja i Aleksa smo igrali Skyblock skoro svakoga dana. Imali smo Aleksa 270 level, tako beše, ili 170? 170, imali smo puno misija, ko igra Skyblock, evo, samo započinje, samo pritisnite C i vidite, ovdje imate misije. I sada, na primjer, na engleskom je, prevedite to i, na primjer, napravite 21 hleb, to. I onda piše vam šta dobijete. U nekoj misiji dobijate dijamant, u nekoj obsidijan, u nekoj spavan jaja i tako to. Znači, puno dobrih stvari. U nekoj iron. Da, znači, to se najviše dobija. Vidi i krava. Aleksa, kako ćemo je nazvati? I pare. Mi smo počeli da igramo drugi account. Ja imam 7719 dinara, Nikola ne znam koliko ima, imamo dosta para. Ja imam 7600 isto. Pa da, vidite, imamo dosta. Ali nećemo koristiti, pošto ne bi bilo fair. Ove stvari što imamo, ako nam nešto baš zafali, na primjer obsidijan ili to tako, kupit ćemo. Ćemo da kupiti. Da. Mada nama ne treba, mi sve već imamo. Da. Imali smo još mnogo drugih stvari, ali nismo htjeli da prenosimo. Imali smo preko 100 napitaka. Da, pravili smo. Ali preneli smo samo 3. Meni bug. Ali sam mu toliko udar. Vidi kravu. Sad, kako ćemo nazvati kravu? Ne znam. Šarka. Može. Neo mi ga, diamond pick. Pa ja sam ga uzeo. Ja sam se uplašio. Znači stvarno. Dobro. Dijamante nismo... Mi smo imali i nether, ali nismo htjeli da uzmemo nether. Pa ne bi mi... zanimljivije da, mogli smo da ga razrušimo. Pa imamo samo 7, ja sam uzeo ni obsidijana što smo imali, 7, a za nether nam potrebno 10, valjda. Da, ako pravimo ovako, ako pravimo skroz veliki, onda nam treba... Kupit ćemo, nema veze. Ja ću to kupiti kasnije. Samo, šta ću sad ja da radim, znači... Ja ću da vidim ko ima sve misije. Aksel, ti jedeš nešto? Da. Zato mljak. Ne mljackaj, sam ti bio. Samo s čas. Od čega će nam biti kućica? Brate, ne znam. A ćemo isto kao na onaj prošli da imamo 3 sprata. Na prvom kućica, na drugom, a to glupo. Jedan sprat, na primjer. Pa ne znam, bolje tako jedan sprat. Brate, samo znaš šta ne mogu da nađem? Šta?
Obično nam pade krava. Ono kad je upalimo opet padne krava, sad nije pala. Možda sam je dao... Znaš što ne mogu da nađem? Znaš što možda ugine? Brate, evo ga. Nema je hrana. Čekaj da pojedem. Aksa, daj neke hrane na kravu. Pošto znaš to uvek nam skoro umre. Neće hleba. Šta ono jede? I jede šargarepu. Uzeli mi šargarepu. Neće. Sram mi bio. Pa nek umre, šta me briga. Kad neće. Imamo spavanjaj? Imamo. Moramo je sačuvati nekako. Idi kupi pšenicu, Aleksa. Idi kupi pšenicu. Ajde. Prva stvar koju ćemo vidjeti. Stani, drži ove stvari, idem ja da kupim pšenicu. Ajde. Ko ima šop? U stvari, beštanje, sad ja da sam čudem, brate, na spavniću kupim. Pa da. Nije baš... Mada je na spavn dosta skupa. Možda komad 100 dinara. I više, možda. Koliko beš? Brate, vidim Diamond 3000, nije mnogo. Kupi. Da kupim Diamond? Nemoj. Ali, brate... Ne trebaju nam Diamond, šta će nam? Možemo posle da napravimo tablu za čaranje, ali to ćemo kasnije. Nemoj se da kupiš. Ovo ima... Koliko košta pšenica? Nema. Da, ako hoćete nešto, nekog da pitate, da samo on vidi, samo kucate ovako, na primjer V888, šta radiš? Vidite, to samo on vidi, isto tako i on meni piše. Imali smo pre jedan mnogo veliki nik i bilo nam je mnogo dosadno tako, pa smo posle našli foru, to je na primjer ovako V8 i samo pritisnite tab i ono vam se napuni ime. Eto. Kod mene lupaju vrata, doma je, ne znam da li se čuje. Baš smo proširili u ovoj epizodi. Već 7 minuta, ne znam da ćemo stići da pravimo kućicu. 10 minuta će biti epizoda, prva. Ajmo u drugu epizodu, ove epizode ćemo samo proširivati. Aleksa? Da. Si tu? Jesam, tu sam. Dobro. Nego pišem nešto lipo. Aha. Dobro. Evo, sad će lik da mi da 20 pšenica, nadam se, ako nije neki prevarant. Koliko si mu platio? 150. Dinare. Znam se dinara. Eto. Ako hoćete nekom da date pare, samo kuć, ali se kako beše, paj 888 1. I dali smo, vidite. Eto. Aleksa, poklonio sam ti 1 dinar. Hvala. Sirače. Kupio sam pšenicu, kuda je krava? Evo ga. No i kude je krava, nego gde je. Dao sam je. Ja držim pšenicu i pratim, rekao što me prati. Nikola, jesam ti ja dao, jesam. Evo ovdje... Šta će mi treba? Čekaj, ova krava još neki srčići izlaze. Hoćeš, brate, drvo nismo posadili, a to je najvažnije. Šta, drvo? Da. Nema drveća. Stani, ovdje ćemo napraviti za drveće. Možemo proširiti. Posadi tu prvo. Nije bitno. Dobro be, kao pomeri se odatle, bez smetaš mi. Uzeo sam i jungle sadnice. Dobro. Aleksa, ajde da završimo epizodu. Ajde. Evo vidite ljudi šta smo napravili. Znači u ovoj epizodi smo proširili ostrvo. Nahranili smo šarku. Krava. I u sljedećoj epizodi ćemo praviti kuću. Ćao.